Baš mi je drago što sam dobila komplet knjiga. Ovaj, ja inače volim jako da čitam. Imala sam te sreće da ponovno kao i prošle godine dobila ponovo. I tako. Videla sam nešto ima Dostojevski koliko sam videla i super, odlično, jako volim. Ja sam dobio knjigu Igra prestola, vidjet ću da pročitam ove knjige što sam uzeli, to je to. Najviše mi se dopada ova članska kartica i eto, to je to. Hvala Domu kulture i to je to. I svake godine da se organizuje ovaj, isto tako neka manifestacija izdavačka, ili šta već. Sećamo svake godine sem i eto, dobili smo sada paket od izdavača. Dosta knjiga ima i potrudit ću se da pročitam sve.